ljudi moji sa skrećem. Ljudi, ovdje ispred nas je kamion, ali reklama neće biti. Tako da ćemo da zatamljimo. Kad smo... Da vidite Anđelo Sremska Mitrovica, idemo na relaciju. Tako da. Tako da možete da vidite. Vozimo se u automobilu Porsche Cayenne 2016. godište sa... Kao možete da vidite, ovdje je malo lošiji put, ali mogao bi se ujaviti. Krpljen je pa zato je tako malo i lošiji, tako da... Ali može se voziti ovdje kao... Krpljeni, ali ipak je to malo stariji put. Kao što možete da vidite. Znači, put Manđelos Sremska Mitrovica. Biće još ovakvih videa na kanalu, vlogova, ovaj prvi vlog od Manđelosa do Sremske Mitrovice, tako da očekujte mnogo još vlogova. Ovaj video će izaći, ja mislim,
danas je 19, ja mislim da će 19. izaći, ne znam kad kojim satima, mislim da će da izaće danas. Kažem, nema mnogo vozila, pošto je trenutno 12 sati, ali očekuje se u ponedeljak, pošto... Razlika između Manđelosićevske Mitrovice je 14-15 km. Tako da, ovde... Intuicija, tip kažem, zaleži mi. Očekujte mnogo videa na kanalu, tako da tih vlogova i... da kažem, solidan. Kao što možete da vidite. Znači, ovde je skretanje i penjemo se na most. Da. Idemo na most. Na nadvožnjak. Pa no, to je isto. Ispod je autoput za Zagreb. I za... Za Beočin. Kako je to? Za ovaj. Evo, prelazimo na Sremske Mitrovice, dole autoput, ne znam da možete vidjeti na kameri. Ovde su Sremska Mitrovica, ovde kad ulazite u Sremsku Mitrovicu imaju silne fabrike, tako da možete da poznate. Preko ovog mosta, sad idemo tamo, evo kao smo još. Mi skrećemo sad levo, pošto Sremska Mitrovica naselje Mala Bosna, dotle mi idemo, klip će biti dotle. Biće i klipova po gradu, biće do Beograda, možda ćemo čak ići i do nekih, do mora, biće svakakih klipova, vlogova, očekujte. Mogu sad da snimam fabrike, pošto da ne demo reklamu. Kao što možete da vidite, tamo je grad Sremska Mitrovica, ne znam ako vam zoomiram, teško je, zato što se ne vidi samo skrovi od kuće, vidite, to moje svima dobro poznata građevina. Tako da ono, kažem, ukoliko želite, možete da se javite na e-mail koji ćemo da napravimo posebno za YouTube. Ja ću vas obavestiti kad će to biti. Ljudi, uskoro ulazim u Sremsku Mitrovicu, tako da... Imam sa Samsung Galaxy A12 telefonom, tako da nisam poneo kameru, inače možda ćemo sljedeći put sa kamerom da snimam, ukoliko kad je kamera nekom problemu i tako da Samsung Galaxy A12 najbolji telefon. Ljudi, kao što možete vidjeti, ušli smo u Sremsku Mitrovicu, naselje Mala Bosna. Tako da, evo ovde je crkva Male Bosne, naselje Male Bosna. Ovde je crkva, sad ćemo na nekih 50-ak metara. Sad ćete da vidite, pa evo, možete već sada vidite, tu je crkva, samo da kažem. Da, vidite.
Ljudi, vlog ovaj... Evo, skjećamo na naše odjedište, stižemo. Tako da, javljam vam se kasnije kad stignemo. I ljudi, kao što možete znati, stigli smo s Jemsku Mitrovicu, to bilo to za ovaj vlog, a vi ostanite uz kanal i očekujem će vas mnogo dobrih još klipova, tako da, čao!